E, ono što je ostalo da vam kažem, naravno, šta vas očekuje u Beogradskoj hronici danas. Danas, 6 godina, problem bez rešenja. Zašto je šaht u Vojvode Brane ničiji? Da li je investitor pri izgradnji stanova obavezan da isplanira i mesta za parkiranje? A paušalni porez iz ugla studenta FON-a. Pobednici takmičenja su gosti današnje Beogradske